nisam svojim očima video, ne bih nikada poverovao. Ko bi rekao da samo jedan šravčić drži 5 tona reklame pored puta u američkom stilu? Ja sam pobedio. Duguješ mi kuglu slinca dinosaurusa umotanu u preistorijsku peru. Dogovor je dogovor. Nasmeši se, ptičica. Još jedna slika u nizu za naš album toplih uspomena na najgluplje američke izložbe pokraj puta. Ej, odrali su me, ova snežna kugla je suva. Pahulje su samo nalepljene sa strane. Pa ako želiš da vidiš prave preistorijske eksponate, ovdje imaš najveću izložbu slepih creva poznatih ličnosti u formaldehidu na svetu. Frape koji prave unutra je tako veliki da svi drugi frapeji orbitiraju oko njega. Žao mi je, maleni. Klađenje je u suprotnosti sa našim duhom i uvreda za ove gluposti slavnih ličnosti. U redu, važi se. Hvala, Seme. Nisam mogao da se uzdržim. Bilo je još malo. Uvek ima još malo! Ne zahvaljuj meni. Uradio sam to zbog nevinih posmatrača koji su mogli biti usisani na smrt. A i bilo je smešno. Seme, vidiš li isto što i ja? Majko mila, svega čupavog i odvratnog. Vodič je lepo pisao da smo u zemlji Saskvoča. A ja nisam poneo štab za gonjenje stoke. Saskvoč, takođe poznat i kao veliko stopalo, je divlje i stidljivo šumsko stvorenje. Poznato po tome što se teško fotografiše i da toliko jako smrdi da se žene onesvešćuju, a jaki muškarci isprazne želudac. Pa ne smrdi tako strašno, nekako kao mokro štene. Izvini, to sam ja. Ove pantalone se niste osušile još od prošlog putovanja. Dobro je, Jojo. Sad treba da ideš da očistiš skladište ako nemaš ništa protiv. On bi trebalo da je na naslovnim stranama, a ne da čisti stolove. Ne mogu da verujem da menadžer ove kafane iskorišćava jadno mladunče velikog stopala. Pa šta ćeš, svet je nepravedan, da palimo. Treba da obiđemo i mumificiranog dečka Ribu i ključala jame Tidijuma, mislim da je Tidijum severno odavde. Ne, Makse. Verujem da nas je sudbina dovela do ovog skromnog svratišta. Ja verujem da veliko stopalo treba da bude u divljini, u zagrljaju svog glupavog, smrdljivog plemena. Mi ćemo osloboditi Jojoa, Makse, da bude slobodan da luta i jede crviće i da se druži sa ostalim članovima njegove gnusne vrste. Vrste? Zvuči kao da bi dobra dela trebalo ostaviti nekome koga je briga za to. Palimo! Semov osjećaj za dobra dela je puko kao osip od koprive. Brzo, Makse, gde smo parkirali? Moramo da odvedemo Jojoa što dalje odavde. Mislim da bi tebe trebalo zatvoriti jer imaš velika usta. Ej, pa vratite se, šta radite to? Krećemo se, Makse. Ne gledaj ga u oči. Malo sam uvređen što nas nije prepoznao u ovoj gunguli. Meni je krivo što ne možemo da jedemo ovako. Samo vozi sebe! Hoću da zapamtim ovo mesto onako kako smo ga ostavili. U redu je, Jojo. Sam je utuvio u svoju glavuđu da moramo da te vratimo tvojoj vrsti. Zar to ne bi bilo lepo? Nije nešto uzbuđen, Seme. To je zato što je uzbuđenje ljudska emocija, Makse. Verovatno je samo uplašen zbog brze vožnje po prvi put. Da, mitska bića se retko voze autobusima i automobilima. Ne zovi Jojoa mitskim bićem. Povredit ćeš mu malena osjećanja. Ali imaš pravo. Ne vozim se svaki dan sa bićem iz legendi. Ako izuzmemo prisutne. Ovo izgleda kao dobro mesto. Evo naš Jojo, najzad kod kuće. Sad si slobodno veliko stopalo. Slobodno lunjaj, pojedi crvića. Hajde, otrči. I jedi crviće. I trčkaraj. Znao sam. Omekšao je od života u civilizaciji. Svi prirodni instinkti jedenja crva su iz njega iscrpljeni. Pokaži mu kako se to radi, druškane. Ako je to potrebno... Jedi! Navali se me, mislim da počinja mu se dopada. O, srećna smo, velika stopala mi. Lunjamo šumom zdravi i slobodni. Izgledamo kao pravi... Ne poznajem ga, ovog tipa u kori drveta. Nikad ga ranije nisam video. Pa, to je to, Makse. Jojo je otišao. Nakon tvoje predstave ja sam poželao da zapalim odavde. Nema šta, mogao bih da se naviknem da se ovako oblačim. Mnogo je bolje od tesnih pantalona. Pa ne znam. A da. Stvarno će nam nedostajati mali Jojo, ali tako je najbolje. Sad može da izraste u strašnog dvometraša i da provede život u bežanju po šumi od lovaca na trofeje sa bednim osjećajem za ličnu higijenu.
Zar to nije slatko seme? Jedva da vidi od volana. Opire se našim pokušajima da ga oslobodimo, Makse, dezorijentisani od predugog boravljenja među homo sapiens. Šta? Plašim se da ćemo morati da ga lično predamo njegovom klanu velikih stopala. Jednostavno ćemo pronaći čitavo pleme ovih smernih poluljudi. Da uspemo u nečemu u čemu gomila tupana koji traže slavu nisu uspeli. Vidi kamion. Ima mnogo litica ovde. Kakva sreća! Nabasali smo na godišnji sastanak ljubitelja velikog stopala. Sjajno. Sigurno neki od ovih ludaka zna da nam kaže gdje da nađemo velika stopala. Pažnja vernici, najbolji snimci velikih stopala se trenutno daju u velikoj sali. Dođite odmah, dođite svi, pogledajte velika stopala u našoj hali. Izoštri! Alo, izoštri! Ko periše prekidačima? Hoću da se izoštri! Poslednji snimak je od gospodine gospođe Prangle Pikman. Smerna porodica, ali kad je u pitanju snimanje, slika govori 1000 reči. Neverovatno! Kada bi građanin Kane imao radnju u velikim stopalima i kada bi bio sniman osmicom iz ruke... zaboravio sam šta sam teo da kažem. Dakle, nije iznenađenje da je ovogodišnja nagrada ponovo otišla u ruke Pikmanovoj porodici. Naša potraga je završena, Makse. Ako iko zna stanište klana Veliko stopalo, to su onda ovi zaostali momci. Osim što zagađuju plinu i ometaju Jojo u dremku, siledžija uništava sasvim fine umetničke komade. Sledeće na redu je akvarel reprodukcija skitnice. Osjećam se prinuđenim da primenim opšte poznat patovski šmajser. Gradili su nam ga gratis uz prethodnu popravku outputa. Neka zapeva lutkica, Makse. Stane sa strane, grlmanju kupi. Saradnje pa ćemo da se išamaramo bez incidenta. Gospodine Pikman, čemu stidljivost? Samo želimo da nađemo rođake ovog mališana. Izvini. Zaboga, momče, prema mom iskustvu, takva stražnjica bi naterala i tronogog dedu da igra bilijer kao profi. Seme, kako možeš da budeš tako bezosećajan? Pa ovaj lik verovatno nije stigao ni do 4. osnovne. Pogledaj ovo, Makse. Sad kapiram, to je banda super inteligentnih cirkuskih agenata koji tiho podrivaju naše društvo. Ni makar cirkuzanti! To su velika stopala, Makse. Bogo, u pravu si. Očigledno je zbog nedostatka monokla. Najzad možemo da vratimo Jojoa natrag svojoj vrsti. Izvolite. Odbijaju ga. Možda previše miriše na ljude. Makse, dođi na časak i spremi podmišku. To su oni, šerife. Oni su oteli mog malog Jojoa. Otišli sa njim bez dobar dan i hvala. Polako, prikane, samo vrćemo ovo mladunče na njegovu familiju. Seme, nisam znao da govoriš paorski. Veliko stopalo, o čemu ti to pričaš, Mandovo? To je moj sinak. Sinak? Pa pogledaj ga, pa samo je on dlakav. Svašta, pa samo se premetno na mamu, to je sve. Izađi, mama, Jojo se vrnuo. Zar niste čuli za glamuroznu Gertu, divlju ženu iz Bornea? Malo mi se vrti. Još nam fali dečko kornjača i par čioda i mi možemo da otvorimo cirkus. Pa, Makse, mislim da smo naučili vrednu lekciju danas. Da ne cenimo veliko stopalo pućebalom krznu. Ne, Da ne guramo svoj noseve gde im nije mesto. ne. Pa šta onda? Kad te veliko stopalo pozove na klopu, ne šali se. Možeš li da mi dodaš ljuti sos, Seme? Moj si još rita. Uloge tumačili Peđa Damjanović, Bojan Hlišć, Bane Jeftić, Nataša Miljuš, Bojana Ordinačev. Snimanje i obrada zvuka Marko Filipović.